Primetio sam da ovdje u ovaj okrug ima dosta prodavačice ljubavi. Evo jedna, ale pokazuje siske. Imamo jednog X peticu iza nas, M50D. Da li se on može drži sa 535? To ćemo verovatno da proverimo. I dobro jutro drugari, kako ste, šta ima? Evo mene u hotelu u Bulgariju na moru. Ako niste pogledali prošli klip, pogledajte. Evo, tu imamo Zemba bazen, da ovo je bazen brate, ali crnomorski bazen. Imamo all inclusive, brate, idemo na doručak. Doručak je krenuo 7:30. Kasnije svraćamo u Sofiju da stavimo BMW na valjci. Prolazimo ceo put nazad. Ima dobro kilometraža. Ima zanimljiva hrana, drugari. Ovdje su vam suhomesnate zebancije, džemovi ili su ovdje šta je, gdje ste džemovi? Tamo ima palačinke, jaja, viršove. Uzeo sam malo ovo. Ću da uzem palačinke, malo voće i to je moj doručak. Kaže, moj auto je novi, stigao je na ime kupca, čim je to iz uvoza, ja znam da je to. A znate li ljudi da se mnogo mulja na placevi? Evo ova Toyota Auris koja je bila dosta mlađa i dobar auto, trenutno nije dobar auto. Roknut je u Srbiju. Čovjek ga je kupio na ime kupca, vozio i roknuo, što nije uvek slučaj, neka stigne i našminkano odatle, neka stigne na domaće tablice, kao uzeti iz uvoz, sve je to super bilo. Ali Car Vertical zna istoriju i tamo i ovdje i svuda. Proveriti istoriju od prvog dana, šta se dešavalo, da li je bio kraden, lupan, čukan, vraćena kilometraža, bio kod taksi, sve to uz kod Aleksić Moto, klikom na prvi link imate dodatnih 30% popusta, ne zaboravite kod Aleksić Moto i proverite vaš auto. Evo go mašinerija, sad ćemo da je upalimo. Da čujemo te, što kažu neki YouTube gledalci koji ne znaju kakva je ova mašina. Zvižde ti turbine, ima da ih radiš, jao. OMG, to ništa ne valja, ne valju ti kola jer su ti prosvirale turbine. Što vam je, be, brate, toliko strah od te turbine, be? I da su prosvirale, be, ne koštaju 500 milijarde evra da se naprave, be. To je potrošan materijal. Čuš je kao auto prede. Hoću za ljude kojim baš nisu upućeni šta znači M57, a pogotovo ovaj u 535, da malo objasnim u ovom klipu o tome. Mene interesuje, ja sam ga uzeo za mene, iskreno da vam kažem, ja sam svoj auto prezadovoljan, pa možda i najsrećniji od svih koji si imao. Jedino sam primetio da je trojka malo bolje za krivine, ove brže krivine tipa u lokalni put od mesto do mesto, trojka bolje drži. Dok na primjer autoput krivini ove koje se može ući s veće brzine, petica je stabilnija, nema tu šta. Što se čuju turbine ovako, eto, kog interesuje, ne znam. Rađenje izdu, veći su cevi. Na auspuh gore, odakle kreće na motor, tačnije izduvne grane i to se račva sve i dolazi dole do zadnji branik, tako je na svaki auto. Na turbo dizeli je turbina tu odmah, to jest na svakog turbaša, a pogotovo na dizeli, oni prave taj neki specifični zvuk kad se sve povadi, jer ti mu direktno imaš zvuk od turbo. U ovom slučaju zvuk dve turbine. A pogotovo ovaj M57 535 ima taj neki specifičan zvuk što ljubitelji dizel motora, pogotovo M57 svršava na taj zvuk. Ja iskreno skoro sam zadovoljan kakav zvuk ima, s obzirom da je dizel. U svakom slučaju ovaj zvuk je zvuk kako treba da bude. Ljudima koja hejtuju i koji nemaju drugu robotu bi poručio, bate, i da mi je loša turbina, neću ga uraditi i neće izlečiš kompleksi, razumeš? Mada meni boli uvo koje tu pišu, jer svakako ću na zimu skinem crevo turbine da proverim u kakvo su stanje. Što se mene tiče, ako bi bile loše, možda i bolje za projekat, jer ja ako budu loše, neću ove da vratim. Ja ću turbinu da ojačam i da odradim na hibridni turbo. To jest obe turbine ću da radim na hibrid. I tu ćemo nekih 400 konja da imamo sa mali stage. Znači, ništa preterano. Kažu da ni valjci neće isto pokažu, ali u principu mislim da ću lagano da izbaci 300 konja i to na valjci. Fabrika mu prepisuje 286, a on je čipovan između 300 i 350 konja. Sad ne idemo po isti put, prošli put smo išli ovdje dole
uz more, Burgas i to. Sad idemo od ozgo. Verovatno je dosta lošiji put i znam da ću ga zakasujem i više će me košti ako ovdje piše kao da je brže 20 minuta. Znam da tako neće da bude, ali hoću da prođem i taj put. Inače, smještaj smo platili 271 lev ili ti 135 evra, all inclusive sve. Kaže, kako si ti izvuko 50-70 konja, pošto ja ne znam tačnu konjažu. Prosto rečeno, ljudi znaju koji je motor u pitanju, da se BMW malo iznervirao. Tad je Mečka pravila neki isto jak dizel, mislim da je neki 620 CDI, Audi 3.0 TDI. I onda je BMW morao da objasni neke stvari i napravio M57. Ali u restyling su ga nasvirali fino, roknuli te dve turbine. I onda BMW kad se pojavio sa taj agregat, ljudi su skontali da je mnogo podužan, da trpi jaku konjažu i da uz malo prepravke možda izvađate 400 konja, 450, 500 konja ga prave ljudi. Za 3.0 dizelski agregat, još u to vreme kad je izašao, to je bilo bomba. Još prethodni vlasnik iz Švedsku javio mi se da mi kaže, ej brate, da znaš, bio je kod mene, ja ne mogu da vjerujem i dan danas kako to ide. I evo vam snimak s G30 na stage 1 kako se trkao. Kao da G30 stoji u mestu. Nenormalan auto. Ja sam rekao ispod 4000 obrtaja na 260, znači na kraj napunjena tabla. I dao sam neki komentar, kaže čovek, ti nisi normalan, ono ko ide 240 budi srećan, bato 2.0 dizela kad čipuješ dobar, on ide lagano 240, E90, a kamoli ova zver. Ali ovo pričamo uglavnom ljudima koji nisu toliko upoznati i koji bi nešto da čuju o ovom legendarnom M50 Mici. Mi možemo sad da pričamo, to sad je 260, 300, 350 konja. Ali bato, to kad sedneš, In 500 meters, turn right. to je pa još druga dimenzija koja ne može se objasni, uopšte brojke su tebi brojka čuješ, ali doživljaj ove snage ne mogu da opišem. Kad imaš fabričkih skoro 300 konja, 6 klipa, 6 dizne koje možeš da pojačaš gorivo, ne jednu nego dve turbine, ne 2 litra motor nego 3 litra dizel, s ozbiljan njutni moment koji je, evo to ćemo 100% da dokažemo, preko 700 na valjci. Ja mislim da i valjci to mere njutni moment. Tako da to je stvarno, ljudi, bolesna mašina koju ja isto nisam verovao. Ja sam htio da kupim taj auto jer vozio sam ovakvi automobili u BMW, M47 2.0, znate samo onaj prvi BMW karavan što smo imali. I stvarno sam se navozio s ti automobili, s taj M47 ja imam skoro 200.000 pređenih. Ovo je M57 sve samo jače, još 2 klipa preko, znači ne može da bude lošije, samo može da bude bolje. Ja sam skontao da je to najbolje za moje potrebe, ali nisam znao šta to znači, vete, tebi sad to, ajde, 300-350 konja. Kad sedneš i kad doživiš tu snagu, još uz ovu minimalnu potrošnju, ljudi, mi smo od granicu došli ovdje skroz do more, ovo vraćamo se. 3 osmina, rezervar je ostao, 5 osmine smo samo potrošili na 613 km. A 70 litra mu rezervora, znači lagano ispod 10 troši. Po bord možda pređem 900 km, a nisam ga štedeo. Jednom sam morao i da probam. Mi smo došli do 260, napunili smo tablu, ali u 5 brzinu. Ko imao BMW pa makar i 2.0 zna koliko je to agresivan auto i agresivniji od sve ostale konkurentne marke. Pa ako ga nekad prodaju, zato ja sam nenormalan. Pare vrte glavni problem, ja da nisu pare u pitanju, svi automobili koji si imao da sad verovatno bi stojali negdje makar pokriveni i da čekaju bolje sutra, ali ovo mi je trenutno mišljenje, čak i da kupujem drugi auto, ovaj će da ostane. Za Cabrija mi žao koliko smo ljudi uložili i sredili ga sve, ali jednostavno, eto, takva je okolnost bila, ali nisam se znao što sam uzeo ovaj. Vidjela sam i komentari, kaže dimi. Brate, znaš šta je ovo dim? Ja sam na tehnički radio, izduvni gasovi, pošto je odrađen izduv sve, nema šta da drži izduvni gasovi, trebalo bi da je loše. Međutim, nekih 0.14 je bio rezultat, a do 3 je gornja granica. Znači 3 ako pređe, pada tehnički. Ja dimi ne vidim, iskreno da vam kažem. I to je znak da je dobra mapa. Kakvi dizeli sam ja viđao, kako dime. Moj drugar koji ima isto je 60 otvori gepek i ispipao nita pa seri, kaže, bate, dobro je. Kod mene ne možeš to da pipneš masno. A pogotovo auto kad se čipuje uvek malo doda na dimljenje i kad se povadi sve još malo. Znači on bi trebao baš pogotovo tu snagu da izbacuje i kad mu to sve odradiš parametri da dimi full. Ako ga budemo sređivali, možda ćemo nekih 50 konja, na 400 da ga zaokružimo, da mu radimo i to sa komponente koje možda
trpe i do 500 konja. I još šta se razmišljam, da mu stavim 8-stepeni mjenjač od F10. Mnogi ljudi to rade konverziju baš ZF8, ali kod nas toliko nije rasprostranjeno. Ako neko ima lično ko je radio na 535 to, ili da bilo koji da kaže iskustvo šta je dobio, da li je nešto izgubio, voleo bi da čujem, jer mislim da bi ga baš rasteretio, mada nema šta. U 600 na 2000 obrtaja ide 140-150. Nekako mi ne ide za ovaj motor menjač od 6 brzine. Pouzdanost kaže da je najbolji pored DSG da je bio taj menjač ZF8 i sad ja bi ga ugradio u ovaj auto. Ovako ću se ja raspitat, ću nađem po internet ko je to radio i da popričam s ljudima, ali bilo bi lepo ko prati baš da stane i da kaže iz lično iskustvo. Treba neki adapter set, to i da se verovatno prekodira, da se srede turbine, jači intercooler, da se čipuje, blago da ga čipuješ, laganih 400 konja gdje je sve pod full. Već mi se dosta ljudi javili za sve i svašta i hvala vam ljudi što hoćete da mi pomognete za ambijentalno, za čipovanje, za dubinska, za sređivanje svega i svačega. Stvarno sam vam zahvalan, ja vam jedno srce. Gledajte na kanal šta ćemo da radimo konkretno. Možda budem nabavio Logic 7, to je Harman Kardon ili ko Harman Kardon, ne znam, ali to je ono najjače zvučenje u ovaj auto. Head-up da ubacim, praćenje traka i adaptivni tempomat. Da mi sve to neko poveže ili ako ne budem se snašao, sam ću. Jedino ako neko ima, znaš šta bi mi poslužio, s nekim da se dogovorim, tablu da mi proda istu ovakvu sa ovu krem boju, ali da ima gore za head-up i da je u dobro stanje. Mi smo sad zaobišli Varnu i idemo od ozgo i ništa toliko nismo dobili po ovi seoski putevi. Što me ovako vodi navigacija? Nije mi jasno. A policija ima na svakih 100 metara, mada mi smo sve ispravni, ali opet. Da mi ne oduzima vreme, treba u Sofiju da budem, piše po navigaciju 2:30. Ovi ljudi što imaju valjci rade do 6, ali ne mogu, teram auto u 5 sati da kažem radi na valjci. Kod da mora da dam luft ljudima i ga dao sam što ranije da krenem, baš sam rano ustao. Ili a grejači slučajno pritisnu. Ja vidim nešto mi vruće na leđa. Ja ću isprebem kola sve po ovi bugarski putevi. Ljudi iskomentarisali što mi prethodni vlasnik rekao, kaže, klađenje sedišta i sranje. I onda neko napisao kao sranje mu je zato što on nema, to je mnogo dobro, itd. itd. Pričao sam se jednog drugara, kaže, ja ga upalim, ništa, kaže, nisam osjetio, vozili smo se dugo. Pitanje je na E60 kako to radi, kako su ga tad napravili. Možda je dobro rodilo kad je to izašao, sad trenutno ne znam kako te cepancije služe. Evo vam koji izgleda Bugarska i ovi delovi. Uglavnom su ovo ko kuće, čak u loše stanje, ono, ispred kuće bude BMW od 40-50 hiljada evra. To često možda vidite u Bugarsku. A ne možda vidite znak da ima ležeći policajci. Gde stoji znak? Mora da ima znak da upozori i tu onaj plavi znak. Znači, pokršim kola ovdje, znači jedva čekam da iskoči negdje na autoput. Mada gornji autoput mislim da je dosta lošiji nego ovaj Burgas Sofija. Ovaj asfalt dobar, beše na uključenje loš. Ovdje je full, brate, pliva auto. I samo igram. Točimo ga sad, treba će nam gore do Sofije, ne možda stignemo s ovo. Koristili smo klimu, ne ceo put, uveć je bilo hladnije. Prešli 766 km, nismo ga štedeli. Imamo 153 km range. Sad ćemo da vidimo koja je to potrošnja, koliko smo prešli, koliko me košta. Pa ćemo na kraju ovog klipa da sračunamo. Znači ja sam samo na more potrošio 140 evra za smeštaj, 10 evra parking, to je 150. I 10 palačinka i 30 jet ski, znači to je 190 evra potrošio. I za putarinu 200 evra, kaži ga, potrošio i za ovako troškovi. E sad, još gorivo kad dodamo, će dođemo do cifru koliko mene košta ovih 2 dana u Bugarsku. Ostao je, ja mislim, 58 litra. Imamo 58 litra, 57,43. Podeljeno na 766,7 km što smo prošli, pa puta 100. 7,49 je bila potrošnja, brate. Daj, neću više ni da ga merim nikad za močem. Sad ću ga uturim na 0. Ne merim potrošnju, a evo 7 litra potrošnje, pa to nema ni u Renault Clio. Ali dobra priča, sad smo mirni, opet smo nulirali, imamo 900 km range, ne mora razmišljamo do kuću, ali ću ga da točim negdje na izlaz iz Bugarsku, brate, jeftinije. Sad je ovo skuplje 1,45 sam ga plaćao, 2,90 leva, to vam dođe 1,45 evra, što bi došlo negdje u naše pare 162-3 dinara. To je smešno, be. Kod nas ne možeš kupiš običan dizel za te pare. Sipujem ga ja ovdje. Samo da ne nabodem opet na onu pumpu, neku skupu i onda će biti okej.
Ej, ljudi, dobro ovdje, pravo da vam kažem, bolje ovaj put. Mislim, ja bi oba prošao. Naprimjer, opet idem jedan ovamo, zanimljivije je možda u povratku, ali ovamo kad ideš, ne znam koliko bi išao po ove krivine i umor. Aj kad se vrćaš, brate, što da ne. Vremenski isto dođe, jeste malo napornije, više vodiš red sad oko kola, na autoput se pa smoriš, brate. Ali ovdje je stvarno zanimljiv put i krivine, i dobar asfalt, baš dobre krivine, brate, nisu neke bez veze. Fino za vožnju, možda i s motorbe bilo zanimljivo se tera ovdje. Većina ovih puteva ovdje su vam lokalni, ali brzi su. Ovdje je čak i veće ograničenje za van naselja. Imate policiju na svakih 50 km sigurno. Stoje, brate, nikog ne diraju, ne uznemiravaju. Poneko bude zaustavljen, ali deluju mi okej, brate, normalno. Sad, ne vjerujem da bi ko strani državljani imali bilo kakvih problema. Oba puta imaju svoje prednosti, mane. Ovdje je zanimljivo. I eto, možemo da rezimiramo odmah sad koliko košta ovaj put, 350 evra. Jer sam si pao 85 evra. Neki gorivo i prošli put oko 70. 350-360 evra, tako nešto me košta. Sa jet ski, sa kupljenu palačinku, sok napolje, znači sve ukupno, iz gorivo i vinjeta i smeštaj. Mislim da je to okej, mislim nije jeftino, ne možda kažemo, ali ja se ne žalim. Uglavnom su putevi ovakvi, negdje rupe, negdje sad dom. Prohodno je, iako ima kamioni, kola, autobus neki, obiđite ga na prvo moguće mjesto i nastavite dalje. 5 minutes later. Odmah da vam kažem, idite si na autoput. Sad misli kao blicer i na bez veze. Sve vreme si on koji pratim, ajde tu malo iznad, malo ispod, sve zavisi oko ograničenja sam tu. I put s leve strane i vidim mladu nivu tipa ko odavde do onaj kombi tamo. Ovaj što mi ne lasi, toliko je bilo. I on se uključi. Ali polako se uključi, a ovaj put, mislim, niko ne vozi ispod 80-90. A on ide 20, 30 i 40 si ide. Ali napravio mi prostor ovako desno i beše širi put i još imaše traka za skretanje tu. Ali beše puna linija, pošteno. Ne treba mi da uđem u suprotnu traku i da ulazim u neko preticanje i da se razmišljam, nego imam prostor da ga lepo obiđem. Ja ne znam da je bila policija ili ambulanta, ali mislim da je bila policija, gore piše policija, ali neka Lada Niva karavan starija, nisam viđao to, ne znam šta im to znači, ali nebitno. Ja ih obiđem tu i vratim se, kako se vrti u traku samo blicer, tam. Oni ostadoše i to je posao skontao što su ostali, brate, sto štiva blicer. Ali novo su sporije vozili od ograničenja. Ja da bih obišao morao sam da pređem ograničenje. I napravi si kaznu. Sad da li će bude na granicu, da li neće, verovatno će da bude, ako ne sad, bit će prilike kad odemo. Ne bi ja bio jadam u stranu zemlju ne slika negdje blice. Kad nemam pojma ni kude su kamere, ni šta su, nemam ni aplikacije, niti koristim. Primetio sam da ovdje u ovaj okrug ima dosta prodavačice ljubavi. Dve sam video, ako vidim negdje, ako imam priliku ću vam pokažem, eto malo da vidite kako to izgleda, koliko vidim i da imate kamionđiski. Sve što kad je kamionđiski orijentisano, da ima parkinzi, da ima stajališta, kafane, to znači da ima i najčešće prodavačice ljubavi. Evo jedna, ali pokazuje siske. Ne znam da ste vidjeli. Zatresla ga. Zatresla ga ovako. Bam, bam. Abe, samo što ko izbaciše. Odradi već celu smenu da nas izbaci više posla nego neko kod nas na građevinu, baby, treba se pomogne na ove gospođe, makar da dobiju neki radni staž, nešto da imaju. Nakon jedno 200 km izlazimo na autoput napokon i sad imamo još sat vreme vožnju do to mesto. 40 minuta vam treba, 45 do Sofiju. Highway, dajem ga po gasu, šveštiljke stakle kao da smo u Vegasu. Imamo jednog X-peticu iza nas, M50D. Da li se on može drži sa 535? To ćemo verovatno da proverimo jer čovjek mi se lepi sve vreme, prati ja preticam, on pretica, napalio se malo. Evo ga X5, približava mi se. Drži se, bate. Drži se ovaj M50D. Ali nema ga, ostade. Pokuša čovjek sve vreme prati da bi probao, ali važno je učestvovati. Stigli smo na ulaz u Sofiju, evo tam Sofiju, mi ga obilazimo na desno i faktički smo na izlaz da si krenemo doma. A internet mi se ugasio, a moj prijatelj je pod onu planinu tamo ispod. To je studentski grad. Mislim da ćemo da izbegnemo majanje po Sofiju, idemo da ga stavljamo na valjci
Pa tamo ću im kad uvatim internet šta ću i kako, ali mislim da ću pičim nazad i ogladneo sam, da ću ga zgazim do Pirot i u Pirot da ručam. Fino stigamo, brže na vamo stigamo, iako smo išli po nezjebancije. Evo, 2 mi smo već ovdje. Ne znam, možda je brža ova ruta, a možda sam malo brže išao. ne znam šta je u pitanju. Lepo smo stigli do ovdje. Lutam ovdje po ulice, ne mogu da nađem servis. Stavili su baš lokaciju nezgodno, neku pumpu koju mi našao i Wi-Fi. Pa i da nađem broj da ih pozovem, ali ovako ništa. Lele burazeru. Pa avion se ovako ne čuje kad poliće. Nije normalno, brate. Ovo je bez znači koje. Od ovu snagu sve unutra dignu vazduh. Još ovaj ventilator duva BMW. Leti Rusi po... To se kod nas kaže Rus, to su one prašinice. Leti u vazduh, evo u oči mi upada nešto. Passa ponete, passa na gum, wheel, Na točak, a ovo je na radilicu, 334, na motor, na točak 300 konja, 297. passa Newton, 682 Nm. 297, a 334 ovako na mapu. To je ono kada neko kaže čipovao sam ti na toliko. To je na radilicu uglavnom. To je tih 334 konja, a 297 na točak. Čipovanje baš kako treba, 48 konja dignuto, znači upoređujemo na radilicu i fabriku koliko ima, znači 48 konja je dignuto na radilicu, 297 konja na točak. To je ono, realna snaga kad date gas i koliko pravu konjažu ima. To sad da uzmete auto od 100 konja, on će da izbaci 80. 10% 20 sigurno na točak ne može da prenese, to je koliko motor vrti. Meni motor vrti 334 konja, a na točak 297. E sad, ja imam nekad tu malo curenje oko intercooler i vjerovatno tu gubi malo pritisak. Na ovu snagu dovoljno malo da ne uđe kuda je treba, sigurno 300 konja imamo na točak. Kaže čovjek, on imao isti takav, kaže 2 sam imao, rekao, to probao da je vozi Audi, kaže, tako ne išao, brate, čuti. Sam imao i u E92 isto 335, to je pa isto bolesno jer je još lakši. I kod njega imao 400 konja, ali kod njega je hibridne turbine su rađene i mapa. Ja mu rekao, u fazon nema pojentu da se stavlja neki drugi turbo, drugi auto sad. Naprimjer, da uzmeš od drugi auto da zameniš turbine neke veće i da na njih odradiš hibrid. To je pa tek next level, ali ti tu manju jedino možda staviš. Ako staviš veću manju, onda neće auto da ima snagu na manje obrte i da je zavrti. Ta turbina mora se pokrene. A on ima taman tu malu koja ne treba mnogo da se pokrene. Ona ga drži sve vreme, pali se veliki, on ima konstantno boost. Disney mislim da nema potrebe druge, jer ove su piezo Disney specifične i mnogo jak pritisak imaju. Pumpa isto visokog pritiska, mislim da nema pojentu da se stavlja neka jača, pa svi uglavnom stavljaju od ovaj na auto neki kad hoće da buđe. Treća turbina što radi Tata Sovina, pozdrav za njega, to sam video. 3 turbine radi na ovaj auto, mislite to kako ide. Bez takve neke prepravke, mislim da od 400 konja se uzimaju. A ima iza njega još veći intercooler da se stavi. To je dobro šta god radio, to ću vjerovatno i da stavim. Zato što uvijek će da ima hladniji vazduh i dobar protok. To o tom potom, ali čuste li ga vat unutra? Kao avion, brate, kao da si na pistu i da čuješ avion, znači još me uši bole. Zadovoljan sam i dobra je stvar eto što nije prenavrten mnogo, nije ni malo jevi ga. Kad budemo
zimu to dihtovali i gledali, treba si i ovaj mjenjač lepo upiše. Možda neko ko se razume da mi pojasni malo. Rekao mi je prijatelj da se treba flashuje i da se upiše ovaj mjenjač pa tek stavi 3 mjenjača. Tad ja mislim da bi bukvalno istu konfiguraciju imao 305-310 konja. Mislim, lupam neke brojke, ali neki minimum koji bi sigurno očekivao da će se desiti kad se to sve uradi. Možda i više, ali ne bi rekao, jer ne bi mu dirao mapu ubrizgavanja samo menjača da dođe do 310 konja uz preciznije šaltanje i brže. Mislim da bi to imalo dobar efekt. Pa. Ljudi, zevam se malo, ne zamerite. Da mu sipamo gorivo čisto da ga napunim, brate, mnogo jeftinije nego kod nas. I da vidimo čisto kako je potrošio. Pod klimu i pod jači gas i pod otvoreno, znači neka vožnja nalik kombinovanoj. Sad smo ga izgazili jedno 2-3 litra izgutalo za ono, brate, radio jedno 15-20 minuta, nemoguće da je pol litar tu potrošio. Znači 2-3 litra ćemo da odbijemo i da dođemo na nekom, ja mislim, realnu potrošnju. Vi pišite da li mogu da potroši 3, da li je potrošio 5. Stavimo 23, ajde da kažeš da je 3 litra bez veze potrošio. Podeljeno na 360 km.5 puta 100. 6,5 potrošnje. Nek bude sve koliko je potrošio, bez da sad smanjujemo za ovaj dajno. 26,33 podeljeno na 360.5 puta 100. 7,3. Iznad 7 nije bila. Više i ne provjeravam. Nemoj više pitujete koliko troši auto, koliko je registracija, pošto je to najglavnija tema kad se auto uzme neki jači. Više me ne pitujte, 1000 euro registracija. Znači potrošnja od 7 do 8. Toliko mi kući kad vozimo, ali ljudi ne veruju, evo vam. Nije da smo ga štedeli. Evo bate, kad smo krenuli jutros, nema ni podne koje smo sve radili. Sat vreme sam tražio samo ono i na kraju sam ga našao. Znaš i koji ideš pored put, nema nikakvo obilježje. Došao sam do njega i okrenuo sam se. Komšije koji su na 100 metra od njih ne znaju. Ja ga pitujem, ne znam, kaže. Ovaj čips još nisam mi dao. Piše nešto dugačak čips, ja pipam ono meko, rekao, sigurno krompir. Kad ono nema ovaj zebancija. Stigamo do granicu, gužva ima, nije da nema. Automobili se dosta više kreću nego kad smo krenuli. Krenuli smo bili u gluvo doba, pa veše gužva s bugarske strane. A uvao ga tupi ovaj iz BMW, sigurno te neću čekati. Ajde, ko znaš kad se premišlja, to je dobro, drugi stižemo na granicu. To je sad ću stignem, onda je prvi. Bili smo u neku kafanicu, snimivam samo ulaz, možda vidite etno fazon. Puštam s prijatelja da pojedemo nešto, odmorimo, sve se dogovaramo i nikoga se vidimo i evo sad se ukazava prilika. Prispala mi se sve, već sam umoran od ovaj put. Spičkali smo jedno 1500 km verovatno ova 2 dana. Imam dušu malo da odmorim, da pustim muziku, se zavalim ovdje u sedište. Sad ću ga oborim još da bi me pitali ljudi što tako voziš. Evo ovako. I ovo je blago. Ali tako mi odgovara. Pratite naredne klipove, ako vam se sviđa još klipovi sa 535, bacite like, meni se sviđaju, brate, iskreno 5 puta lakše bio nego sa zastavu. Vidjeli smo neke nove stvari i probali BMW, a ja vam želim sve najbolje i srećnu novu godinu. Pozdrav!